Ćao, dobrodošli na kanal Kozmik Marija. Za današnju temu odabrala sam da nastavimo ovu seriju pozitivnih afirmacija koje imaju veze sa našim nekim karakteristikama i osobinama koje posjedujemo, a želili bih da ih promenimo. Tako da ćemo se u ovom videu malo obračunati sa samopouzdanjem. To jest, pokušat ćemo da kroz ovaj video ojačamo naše samopouzdanje, sigurnost u same sebe i da bi mogli da iskoristimo na kraju sve svoje sopstvene sposobnosti koje posjedujemo i da imamo povjerenje u našu intuiciju i u naš osjećaj. Kao što sam napomenula u prethodnom videu, znači bitno je da shvatimo da podsvest radi na tom nivou da moramo da ponavljamo jednu afirmaciju minimum 45 puta. To je neki način na koji naša podsvest reaguje, znači bukvalno 45 puta moramo jednu rečenicu da ponovimo. Pošto ćete ovde imati jako velik broj rečenica, ja vam savjetujem da ne uzmete sve zajedno da radite, nego jednostavno da čitajući ili ponavljajući ove rečenice shvatite koja od njih utiče na vas, znači negde će vam se telo pobuniti dok ih budete izgovarali i da baš tu rečenicu gde vam se buni telo, da nju uzmete, jer je to afirmacija na koju vi reagujete. Znači vi imate suprotno mišljenje od toga i vaše telo će vam to pokazati. Ajmo znači da vidimo kako možemo da povećamo svoje samopouzdanje. Afirmacije su sledeće. Verujem u sebe 100%. Verujem u svoje sposobnosti. Verujem u sebe neograničeno. Uvek činim mudre i instinktivne odluke. Shvatam i procenjujem situacije i mogućnosti koristeći svoju intuiciju. Imam veru u sebe u svakoj situaciji. Imam sigurnost u sebe ovde i sada. Prihvatam sebe kao ličnost baš onako kakav sam, sa ljubavlju i zahvalnošću. Ja sam srećan čovek i usmeren ka uspehu. Uvek razmišljam pozitivno o rezultatima koje dobijam. Ja sam jedinstvena ličnost. Ja poštujem sebe neograničeno. Lako se motivišem. U potpunosti verujem sebi i svojim osjećanjima. Sam stvaram svoju budućnost. Uvek mislim o sebi pozitivno. Moje samopouzdanje je uvek na visokom nivou. Radim pozitivno, mudro i intuitivno na poboljšanju svoga života. Neograničeno se radujem svome životu. Kada osetim potrebu, ne oklevam da zatražim pomoć. Misli o sebi samom, o svome životu, uvek su praćene pozitivnim osjećanjima. Verujem da moj život ima svoj jedinstven cilj. Moje samopouzdanje je uvek osnovni temelj moga uspeha. Svakim danom koji prolazi, sve više i više se ispunjavam sopstvenom sigurnošću. Činim i osjećam bilo šta apsolutno svesno. Sa svakim danom koji prolazi, sve više i više se ispunjavam sopstvenom sigurnošću. Moje samopouzdanje se stalno povećava. Volim sebe, ljude i život ovde i sad. Ja sam neograničeno srećan čovek. Koristim sa mudrošću i efikasnošću svaku priliku da dođem do samospoznaje i da sam srećan. Moja svest se proširuje svakog trenutka koji prolazi. Spoznajem svoj unutrašnji svet sa radošću i prihvatam sebe. Verujem svojim unutrašnjim emocijama i reagujem sa mudrošću i intuicijom. Ja sam srećan čovek, siguran u sebe i uspešan ovde i sada. Dajem i primam ljubav ovde i sada. Za mene je život knjiga uz pomoć koje čitajući ja dolazim do samospoznaje i oslobađam celokupno Božje postojanje i sve svoje mogućnosti. Ja sam celokupan, mudar, efikasan i uspešan čovek ovde i sada. Verujem sebi i životu. Svugde oko sebe vidim samo pozitivne mogućnosti. Uvek sa lakoćom i srećom započinjem da sprovodim u delo svoje misli i planove. Ovladavam stabilnošću kada se nalazim na putu da ostvarim svaki cilj. Prihvatam mirno i sa promišlju sve prilike koje mi iskrsnu na putu
do ostvarenja jednog cilja. Delujem mudro i efikasno. Uvek koristim svoju intuiciju za donošenje odluka i za procenu situacije. Vidim celovitu sliku sveta i to mi daje uverenje i motivaciju. Znači, ovo su afirmacije koje imaju veze sa samopouzdanjem. Da bi znali koren našeg niskog samopouzdanja, uvek se moramo vratiti u neko doba detinjstva, od kad smo se rodili do 7. godine. Jako je bitan odnos sa našim ocem ovde, jer otac je taj koji nam donosi samopouzdanje po nekim energetskim pravilima ili pravilima univerzuma. Tako da svi oni koji nemaju dobar odnos sa ocem ili ako je otac jednostavno previše radio, a svoje emocije zamenjivao našom nekom ugodnošću ili čineći nam darove ekonomske prirode, materijalno nas podržavajući, a ne emocionalno, u većini slučajeva ovakve osobe u detinjstvu, kasnije ljudi u kasnijem dobu, pate od manjka samopouzdanja. Toliko o ovome, nadam se da vam se video svideo, ako jeste, šerujte ga i lajkujte ga i puno kozmičkih pozdrava i vidimo se uskoro.